Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući. Uvaženi ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću izneti neke podatke sa kojima će se, pretpostavljam, složiti i predlagač ovog amandmana, s obzirom na njegovo obrazloženje koje smo malo prečuli, a to svakako nikako nije podrška Bošku Obradoviću i njegovoj ideji o javnim nabavkama, već upravo podrška ovom predlogu zakona. I ako se vratimo na pozitivne efekte koji se očekuju od primene ovog zakona, vidjet ćemo da će ove odredbe zakona imati za cilj povećanje transparentnosti i fleksibilnosti postupka javnih nabavki, smanjenje administrativnih tereta, korišćenjem elektronskih sredstava i načinom dokazivanja kriterijuma za izbor privrednog subjekta. Naročito će se smanjiti troškovi učešća u postupcima javne nabavke za mala i srednja preduzeća, koja možda ne raspolažu odgovarajućim administrativnim ili stručnim kapacitetima. Dakle, sa jednostavnijom procedurom javiće se veći interes kod malih i srednjih preduzeća za učestvovanjem u postupcima javnih nabavki, što će podići nivo tržišne konkurencije i podići broj ponuda u tim postupcima. Sve ovo će uticati da trošenje javnih sredstava bude racionalnije. Ovo su sve činjenice koje idu u prilog usvajanja ovog predloga zakona. Želim da vas podsetim da Ministarstvo privrede ima niz mera koje se odnose na podršku upravo malim i srednjim preduzećima. Sredinom godine je, na primer, Evropska banka za obnovu i razvoj obezbedila 17 miliona evra pomoći za poboljšanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća. Dalje, u malim i srednjim preduzećima radi možda i milion ljudi. 2016. godine to je bio podatak od 800.000 zaposlenih u više od 350.000 malih i srednjih preduzeća. Osim savetodavnih programa i programa za njihovo usavršavanje, tu su i stalni javni pozivi od strane Vlade Srbije i Ministarstva privrede za dodeljivanje sredstava. Upravo ovaj predlog o kome danas govorimo će upotpuniti tu podršku i borbu za opstanak i poslovanje malih i srednjih preduzeća. Iz tog razloga smatram da ga treba podržati. Zahvaljujem.